Evo, jutro si zvala žena iz Goričke ulice i kaže problem pasa lutalica. Pre toga smo imali iz Donje Vrežine jedno alarmantno uključenje i poziv gde čovek kaže to je čopor pasa lutalica koji zaista uznemirava. Ne mogu sad imena gospodina da se setim, ali svakako da smo tu da sa Grozdanom Mitićem na tu temu govorimo. Dobro jutro, Grozdane, i dobrodošli. Hvala na pozivu. Rukovodilac radne jedinice zoohigijeničarske službe javno-komunalnog preduzeća Medijana. U ovom času šta možemo da uradimo? To je ono. Pa ovako, u ovom času što radimo po planu i programu nedeljnom, znači svakog dana je jedna opština na teritoriji grada Niša. To je program koji radimo, znači ponedeljkom se obilazi opština Medijana, utorkom opština Pantelej, sredom se obilazi Palilula, četvrtkom Niška Banja i petak opština Crveni Krst. Znači, to je po planu i programu kako radimo svake nedelje. Znači, i plus toga radimo na interventno, ako je potrebno, da kada dobijemo pozivi od komunalne inspekcije i komunalne policije. Dobro, kada je reč o tim lutalicama, njih nažalost ima u gradu, čini se ponekad u većem broju i naročito izazivaju strah kod pojedinih građana kada su u sezoni parenja. Šta možemo da učinimo? Da ih povučemo sa ulice? Da li uspevamo da pohvatamo sve pse? Kasnije procedura naravno nalaže da se sterilišu, vraćaju. Kako se vraćaju na mesto gde su uhvaćeni? Pa što se tiče naših mogućnosti, znači mi smo tu veoma dobro organizovani i radimo na tome, ali međutim problem je priliv novih pasa koji nisu sterilisani. Podatak koji možete da, znači koji možemo da objavimo je da smo od 2010. godine do kraja ovog meseca, znači uhvatili 6105 pasa. Od kada do kada? Od 2010. godine, kada je stupio zakon o dobrobit životinja, gde imamo obavezu da uhvatimo, odvezemo do prihvatilišta, čipujemo, vakcinišemo, izvrši sterilizacija, oporavak pasa i vraćanje na mesto staništa. I dalje pozivi stižu, je li gotovo svakodnevno? Svakodnevno stižu negde u proseku od 50 do 60 poziva. Možete da kažete od 50 do 60 poziva svakodnevno? Svakog dana, znači problem su neke te stalne destinacije gde boravi veći broj pasa, to je kao i ovde kod Starog groblja, onda okretnica u Vrežini gde ide autobus, onaj Skopski, ulica Skopska, znači to je veliki prostor u tom delu i dosta privatnih domaćinstva gde prilikom našeg hvatanja i mnogi građani su protiv toga i dolazimo u problema sa njima, svađe, prepirke. Pokušavamo da to na jedan miran način odradimo, pošto nam je zaduženje takvo kakvo jeste. Znači tu ne vrši se nikakva eutanazija pasa, niti zlostavljanje, već to samo po programu o smanjenju populacije grad koji je doneo 2010. godine. Kako izaći na kraj? Kako pomiriti jednu i drugu stranu? Uglavnom imamo zahteve da se interveniše, da se sterilišu, pokupe sa ulice. S druge strane imamo ljude koji su ljubitelji životinje i ne dozvoljavaju hvatanje na javnim površinama. Pa sve bi bilo u redu kada bi se poštovao zakon koji je donesen 2010. godine, to je da svako ko čuva psa bude čipovan, vakcinisan, da se zna njegovo kretanje, da postoje registrovane odgajivačnice pasa, da nakon toga, znači kada to štene može nakon 6 meseci da se čipuje, znači da svaka životinja bude čipovana, onda bismo znali i ko je vlasnik, onda bismo imali mnogo manje broje pasa na javnim površinama. Evo baš mi juče zvao jedan gospodin, juče ili prekjuče, i kaže između ostalo kod pasarela gore u naselju Branka Bjegovića, tamo je, kaže, video štence. Dakle, izgleda stara taktika, nećemo da sterilišemo, iako je sterilisanje besplatno u mnogim veterinarskim, u veterinarskom centru i u privatnim veterinarskim ambulantama, ne želimo da sterilišemo, a onda kada dobijemo štence, onda ih odnesemo od kuje, kuja doživi traumu, pa možda posle toga i bude agresivna i depresivna i sve to, mi kao volimo tog psa, a onda je odvajamo od njenih štenaca umesto na vreme da reagujemo. Ne znam,
meni to nije baš neka ljubav. Pa dosta su veterinarske stanice koje su bili ambulante sa društvima za zaštitu životinja, gde je bilo besplatna sterilizacija. Veoma je mali odziv građana da odvedu svoje ljubimce i da sterilišu, jer verovatno prilikom svake sterilizacije je obavezno i čipovanje, pa svi verovatno i građani u tom pravcu plaše da kada se pojavi na javnoj površini da će biti pokrenuta krivična prijava protiv njih za puštanje pasa na javnim površinama. Šta kažete, mali odziv za sterilizaciju? Da. Pa potrajalo je to dugo. Svaki projekat ima određeni broj, jel, rok trajanja, određeni broj jedinki od kojih se očekuje da budu sterilisane. Čim nije ispunjena kvota, sigurno je to razlog što je ova akcija potrajala. Ne znam, razlog, kažete, možda je taj. Da čujemo vas, dragi prijatelji, 4-5-0-7-0-3, šta bi mogo da bude razlog? Zašto građani nerado sterilišu svoje kućne ljubimce? Ukoliko imate neki problem, imamo da pomognemo Zoki Jeničarskoj službi da dođe, interveniše, uradi ono što je po slovu zakona. Da, kršenje zakona bi... Što je moguće da se uradi. Da. Kakve situacije u vašem prihvatilištu, Grozdane? Ovako, u našem prihvatilištu je trenutno veoma dobra situacija. Znači, imamo sada, što je hvatano zadnjih 15 dana, to je sve sterilisano, tako da smo napravili jedan novi prostor za dolazak novih pasa koje uhvatimo na javnoj površini. Koliko vi dnevno uhvatite se javnih površina? Nema nekih pravila, ali uhvati se 3 do 4, nekada i 10 pasa, tako da tu nema pravila, jer mnogi psi koji su prošli tretmana, onda kada se naše vozilo pojavi, razbeže se, problem sa građanima, tako da velike... Dosta otežavajućih okolnosti. Ali prva, padne, nisu životinje naivne. To je često čulo, pomiri su, osete da se tu nešto strašno dešava. Lavežu u kavezu koji je u kamionu, tako da odmah se razjure, onda veliki broj parkiranih automobila u nekim tesnim ulicama, i tu se javlja problem, prosto je nemoguće, jer bi došli do nekog loma na automobilu da se ošteti, a to nije u interesu ni nas, ni građana koji imaju svoj automobil. Ranije je hvatačima pasa bilo jednostavnije kada su imali žicu, međutim po zakonu dobro biti životinja. Po zakonu moramo sa mrežom da... Nemoguće na taj način da se hvataju psi, već mora na drugačiji. Halo, izvolite da čujemo vaše pitanje. Dobro jutro, želim. Dobro jutro, želim. Poštovanje gostu i vama u studiju. Ako mogu da pitam, da li možete da mi date informaciju gde postoji mogućnost besplatne sterilizacije pasa? Pa ono što ja mogu u veterinarskoj stanici Niš, onda mogu da kažem da je kod Baneta Petkovića na Trošarini. Mislim da je... Oni su... Koja je veterinarska bolja? Nova. Nova. Gde je ona? To najbolje da mogu da se obrate u društvo za zaštitu životinja. Oni imaju po njihovim programama koje su radili za... Ja što znam, to je na bulevaru 103, ja mislim, ili tako, 103, 105. Tu je veterinarska stanica Baneta, veterinarska stanica Niš i oni rade tu besplatnu sterilizaciju, tako da... Da, može tamo, a ono što bi mlađi rekli, možete da izgooglate na internetu i da vidite tačno, da ne favorizujemo neku, ali eto, pre par dana sam bio sa Banetom, pa znam. E, dobro. Koliko borave psi u prihvatilištu? Ko je taj rok? 30 dana. 30 dana. Znači, kada se uhvati pas na javnoj površini, onda se odveze, transportuje se do prihvatilišta. Veterinari koji su dobili na tenderu pregledaju, daju u kakvom se nalazi stanju pas, da li je bolestan ili ne. Onda se prati 3 dana njegovo ponašanje u prihvatilištu i onda se pristupa sterilizaciji. Nakon toga postoji prostorija za oporavak pasa i onda se premeštaju iz tog prostora na čisti deo gde borave od 15 do 20 dana, sve zavisi kakvi su vremenski uslovi, kako zarastaju rane kod određenih životinja, tako da nema tu nekih pravila, ali od 15 do 20... Su čisto buva krpelja, pretpostavljeno, da. U kakvom stanju su ti psi koji uhvatili? Pa psi u većini slučajeva su u dosta lošem stanju, zato što ipak od njih se niko ne brine, jeste da ih neko hrani, ali ne sve te životinje. Hrane se sa pokvarenima,
otvorenom hranom, spavaju na betonu, u travi, vremenski uslovi u zimskom periodu, znate kakvi su, prosto je nemoguće. Ako se i tom ljubimcu ne posveti pažnje da budu nekoj toploj prostoriji gde će spavati da boravi u zimskom periodu. Kako vi, Grozdane, gledate na one, aj sad, ne znam koliko, kako to, možda neko protumače drugačije, ali imamo 5-6 ovih gradskih pasa, onih dobroćudnih, koje svi mi pomazimo, koji nisu, koji jesu ulični, ali su onako pitomi, dobroćudni, koje viđemo u centru grada i volimo. Naspram njih postoji oni koji su plašili devojčicu, imali smo incident. Pa vidite, znači, kada se grupiš u nekoj malo većoj grupi, ako postoji jedan pas koji je agresivan i krene, svi ostali koji su u tom čoporu, oni njega prate. Tako da, kod osobe koje se plaše pasa, uvek se javlja taj strah, ili kada se vide u čoporu da su 4, 5 ili 10 pasa. Nismo svi tako slobodni da ne bismo obraćali pažnju na te pse. Ajmo da čujemo i vaše pitanje. Halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa pozdrav za vas i vaše goste. Hvala lepo. Pa ovako, što se tiče sterilizacije, ja mislim da građani izbjegavaju zato što, koliko znam, vlasnici veterinarskih ambulanti, znači sterilizacija je besplatna, ali oni uslovljavaju sa čipovanjem i sa primanjem vakcina, koja je... se plaća svakako. Znači, uslov da se pas steriliše mora pre toga da se vakciniše i onda verovatno... Pa verovatno da je to normalna procedura. Šta vi mislite? Pa to jeste normalna, ali znači da oni građani to doživljavaju opet kao jedan atak, što bi se rekla. Tako je, tako je. Jer ulični psi, odnosno lutalice, su možda malo otporni, što kaže, pa može i više da prođu bez vakcina. Tu su ovi rasni psi osjetljiviji prilično. Što se tiče problema, ja stvarno slušam sugrađane naše i ne verujem da sad neko laže, ali ja stvarno nikada nisam imala problema, ko što vi kažete, za te ulične pse i prolazim pogotovo tu Bulevar Svetog Save. Nijedan pas nije me pogledao ni popreko kamoli da zareže. Ja mislim da ljudi jednostavno ne umeju da se ponašaju. Molim vas, ja sam posmatrala ženu koja nosi dete u naručju. Pored nje polazi pas, veliki, otprilike recimo kao vučjak. Uopšte pas nije registrovao, nije pogledao. Ona je sa detetom u naručju saglase uzela kamenje i počela da gađa psa. Pa je to bilo malo, nego je drugo dete koje je vodila, isto tako malo, oko 4-5 godina, nosilo jedan veliki prut i on je sa tim prutom krenuo da bije psa. Sreća što je pas bio pametniji, da kažem, jednostavno se okrenuo i otišao, a mogalo je da bude svašta i onda bi bilo, eto, napalo kuče majku sa detetom. To ste vi videli? Videla sam i onda kad sam je prišla, su se kažem, pa zašto to radite? Ona me samo popa, kažem, pas vas uopšte nije primetio, nije okrenuo... Šta vam je, živo me zanima, živo, šta vam je odgovorila kad ste rekli, pa pobogu, šta to radite, vidite da vas ne napada pas? Ništa, pogledala me i uopšte mi ništa nije rekla. A mislim, znate što, pre više godina sam čitala članak u New Yorku gde su usklonili sve pse sa ulica i onda su imali pravu najezdu pasova. Da, da. Da noću nisu mogli opšte ljudi da izlaze na ulice. I ako dozvolite još jedan primer koji sam čitala, evo sada se ježim kad to čujem, pre par godina u Bukureštu kad su bile ledene zime, one hladne zime, kaže da su građani jednog stambenog bloka pozvali policiju. Preko puta je bilo gradilište i nisu mogli da spavaju od psa koji su urlali, zavijali, lajali. Policija je došla negde pred zoru u 3-4 sata i u čoporu tih pasa koji su bili, jesu zavijali strašno, našli su novorođenče koje su dva psa jednostavno grejala. I oni su ih, lekari su rekli da psi nisu bili, beba bi uginula, to je bilo tek novorođenče. Jedan od tih policajaca i vatrogasaca koji su došli, jedan je usvojio bebu jer nisu imali i usvojili su ta dva psa. Mislim, zaista bih ovim prilikom apelovao na ljude da budu humani, zaista ti ulični psi, čak i statistika kaže da je više napada psa koji imaju svog vlasnika, rasnih psa, nego uličnih. Zašto se ne bi povela, molim vas, akcija recimo po školama, po zgradama? Morat ćemo. Hvala vam puno. Ajde, jako je zanimljiva priča i dve priče vrlo interesantne potpuno. Za ovu drugu iz Bukurešta, šta da kažete? Ja
Zvarno da je moguće. Čudo. A ovo jeste, potreban je svakom gradu po i našem određen broj, jel da, i pasa, lutalica i mačaka zbog održavanja neke ravnoteže. Da, zato što psi održavaju tu ravnotežu tih glodara i bilo koji drugi životinji koja... Grozdane, šta kaže vaše iskustvo? Ja, isto kao gospođe, nikad nisam imao neprijatnost. Ja zaista, mislim, stvarno nikad nisam imao neprijatnost sa tim psom. Možda zbog toga što sam odrastao na bubnju, pa mi smo imali kasane, pa je vojska hranila te pse, pa od malena se nekako družimo i ne postoji taj strah. Evo i sada, nekako ja im se uvek radujem kad ih vidim i uvek to doživljam kao tužnu sudbinu i psa i opasnost za moje sugrađane ukoliko su plašljivi da im se desi nešto neprijatno. A dešava se, naročito kad su te svadbe. Pa trebalo bi malo da se obrati pažnja na psu koji je na ulici. Jednostavno nisu ni oni uvek raspoloženi da budu i pomaženi i ovo. Znači njihova reakcija bi trebala da se prati. Da li su raspoloženi za igranje ili ne. Ako se vidi da je malo neraspoložen pas, ne bi trebalo da obraćate pažnje na njega, tako da i on neće biti agresivan u tom slučaju. Da, isto za one koji... A i ovo što je gospođa rekla, da mnogi se ne javljaju da beže od tog čipovanja i vakcinisanja. Jednostavno i te veterinarske ambulante ili stanice koje imaju to besplatno sterilizaciju, jednostavno da bi opravdali ta sredstva, znači pas mora da bude umatičen, da se zna ko je vlasnik. Apsolutno, da. I da bude vakcinisan protiv besnjela. Vakcina protiv besnjela je obavezna svakih godinu dana da se daje psu, tako da i na taj način treba da budemo zaštićeni i te životinje da budu zaštićene da ne bi došlo do besnjela. Da li bi, Grozdane, bilo rešenje azil? Da, jednostavno, u gradu bi i uvek će da postoji određen broj pasa lutalica, međutim, da ne bi bilo to, procenjuje se nekoliko hiljada ih sada imamo, definitivno preko onog broja koji je potreban gradu. Koji bi bio normalan za ovu veličinu grada. Da. Da li bi ta izgradnja, o kojoj se priča, pa nas dvojica se znamo 15. godina, od kad se znamo, od tad pričamo o tom azilu. Jeste, ali ni... Izgradnja azila ne bi rešila. Ne bi rešila, smatrate. Dugo ste u toj priči, pa želim da čujem vaše iskustvo i razmišljenje. Ne bih rešila, jednostavno, problem bi se rešio samo kada bi se sve životinje čipovali i da se znaju vlasnici. Da postoje registrovane odgajivačnice, da ne bude, kao što ste i napomenuli, da vidite ovde male štenci ili onde, znači to je problem na taj način ne rešiti. Znači, samo kada budu sve životinje sterilisane, one koje su u odgajivačnici nisu, za njih isto postoji papirologija, sve norm u tim granicama zakonskim i na taj način se rešava. Znači, imamo problem na seoskim područjima gde mnogi životinje nisu ni čipovane, niti vakcinisane protiv besnjela. Znači, jednostavno nakon štenjenja, znači, pustaju se ti štenci po gradu, u okolini, u prigradskim područjima, na seoskim područjima i onda u potragu za hranom mnogi psi i prilaze gradskom delu. Evo, čitam jedno razmišljenje Grozdane gde naš gledalac Milan kaže da čak i sterilisan pas u vreme teranja neke kuje, hajde kažemo, ima istu narav kao i one koji nisu sterilisali. To tako ili nije tako? Pa u malim slučajima to tako. Znači, uglavnom promeni ćudi, posle sterilizacije nema taj naboj hormona. Nema taj naboj, ali ako je u čoporu, onda kada neki pas krene, znači taj čopor i on prati. Ima i ono, ako se čovjek plaši pasa i reaguje uplašeno, da kibišu na njega. Da je povod da pas odreaguje negativno. Da. Pa znaju da budu jako neprijatne situacije. A ljudi su se istraumirali, ne znam... Ima i ono što gospođa kaže, provociranja, ali ima i situacije kada ni krivi ni dužni ljudi se nađu u opasnosti. Pa mi smo gledali ovde. Nego ljudi su navikli kroz staro groblje, kada dođe ta sezona, ne znam, nešto se čistili, radili ovih dana. Čišćeno je i staro groblje, ali radila i vaša služba. Pa imamo situaciju, 3-4 pasa laju, čovek ide, ne reaguje, ništa nije uplašano, ali idu za njim, laju. Kako vidite rešenje kompletne situacije, pre svega ta donja vrežina? Možemo li nešto više da uredimo? Možemo li veći broj pasa da obuhvatimo u jednoj intervenciji, da makar razbijemo tu grupu? Ja ne znam kako drugačije da... U tom delu vrežine
poprilično smo i odreagovali, znači jedno 30-ak pasa su u zadnjih 6 meseci u tom delu uhvaćeni. Prošli su sterilizaciju, ali je problem ovo što se javlja, priliv novih neregistrovanih životinja i nesterilisanih. Znači, to je to. Da, znači mi smo od januara meseca uhvatili negde 240 pasa, od toga su 155 nečipovana pasa. O, znači, pa to uopšte nije malo. Negde 40% ili 50% nečipovanih pasa. To uopšte nije malo. To je veliki alarmantna situacija za ovakav problem. Znači, ni izgradnja azila ne bi u potpunosti rešila. Rešenje ovog problema je samo evidencija svih životinja koje su na seoskim i nije na gradskim površinama. Kakve šanse da to realizujemo? Za to je potrebna, da kažemo, posebna služba, analitika, računarski centar, neki obilazak terena, edukacija, o tome i pričamo. Stalni obilazak terena i da veterinarske stanice i ambulante malo pojačaju tu evidenciju, znači da svaki pas koji se dovede kod njih, da se proveri ako nije čipovan, da se to odmah uradi i da se umatiče u bazi podataka. E, dobro. Da čujemo još jednog gledalca, imaćemo za eventualno dva uključenja još vremena. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli, izvolite. Ja imam patulju slepinca i vodim ga na povodac i na jednoj stazi sreće mi jedna žena i počne da maše. Sklonite mi ga, sklonite mi ga, sklonite mi ga. Pa znate šta, meni došlo da je odvalim jednu šamarčinu, a šta mislite da to uradi kučetu? Da, i kako reagujete vi u toj situaciji? Da ste pitali zašto to kuće dira, ta žena koja ga je dirala, ja samo pitan, gospodjo, ko je? Kuće ili vi? I šta mi ona rekla na to? Malo je ironično, ali stvarno su, recimo, eto, premda se ja bojim tih kućića koji su na ulici. E se desilo nekad neprijatnost? Meni nikad. Nikad. Ali se desilo u mom kuće, tu bilo je odvezano i išlo samo i onda su ga ujeli. I tako, ostao je bez repića. Bez repića? Oh, dobro da. Hvala vam, draga moja, hvala. Još jednom, ba stičem utisak, Grozdane, da naši građani imaju dobrim delom i razumevanja za to ponašanje, ponekad i da smo, ajde kažem, u jednom delu sami krivi, nećemo da izuzmemo iz obzira i to da je bilo tih neprijatnih situacija i da je bilo povređivanje i trauma i koliko ljudi, ali da moramo, evo, definitivno da, šta ja znam, da pronalazimo neka rešenja, a sve se svodi na to da registrujemo, čipujemo te pse, sterilišemo i da za, pa ja ne verujem da ćemo pred 10-15 godina da imamo situaciju bolju. 20-a godina. Ako sad postavimo temelje, za 15 godina imat ćemo bolju situaciju. A inače, sada je isto kao i pre 5-6 i 10 godina. Pa isto je sa ovim podacima što sam vam rekao, znači koliko su pasa uhvaćena, koliko nisu čipovana, znači tu se vidi da je stalni priliv novih pasa. Znači, jedino rešenje je da svaka životinja bude čipovana, da se zna ko je vlasnik, da onda bismo je na taj način veoma sužili taj broj nečipovanih i nesterilisanih pasa na ulici samo sa takvom primenom zakonskom. Ali to bi trebalo da se uključe i komunalna inspekcija, sve veterinarske stanice, da građani prilikom obilaska veterinarskih stanica na seoskim područjima ne sklanjaju te svoje ljubimce kada dođe veterinarska inspekcija ili veterinari da sa obavezom sterilišu. Te li ste kažete, to se često čini? Da, tako. I to je praksa, ali tako? Jeste. Grozdane, ja vam se zahvaljujem još jednom, samo telefon gde može da se prijavi. Pa mogu da prijave na moj telefon, ja sam dostupan 24 sata, znači 063-1033-727. I preko call centra u Medijani, tako da 080-018-002. Dakle, imamo call centar. Hvala još jednom.